Prošli trening smo radili kada je štab kod onog koji te napada, pa se ti braniš kao Džodori, a sad je štab kod onoga koji generalno baca. Ajde, izvolite. Štab na dvor. A sve tu sada Džodori, Uki, Džodori, tančno. Čak nešto ne vidiš. Ne. Ima veze kada je tebe svaka, kada je dvoj troja. Ja kada znaš. Ti kad je ono... Ma ne kažem ti ništa ne govoriš. Njegov ti delovi. Pa tako ti kažem. Evo sam. Ajde. Slik. Slik. Samo jednu govoriš. Ja vam okrenem i dođe do ovde samo si prvi nešto. Znači, ti na opet uvodiš, uvodiš gdje stani, ne, ne, Pustim, bez para. Ovo vidi pravo da se uzimi. Nešto tamo mjesto vidi. Ja rekao da se istegnu, a ne? Nekaj. Kako? Ovaj lataš, pekan, okrenuš se leđe leđa. Dodatno temči nage i drugi I okej, hvala! Znači leđe. Pa naravno, danas sad možda kod dvoje. Šta bi to dobro što baca? Što ovde? Teoretski, može se radi direktno. I zove se pučka terapija. Lakše se hrana. Uđi ispod. Hvala. Kako to najviše stavno? Ajde. Nisam ništa. Možem ti da je kakav? Ovo je radim obično serija. Evo da imaš. Ti da. Serija, kako nekako. Evo samo. Svića strana sam ti ovo. Uzeš? Već samo na dolu. O, škajte na Tako da što nema s nedeljom uvijek bio alat radili smo šanš. Zato li smo nešto ono bilo. Kosovski vojcu kad smo bilo. Ja bi išao u Kosovski, ne mogu ništa žiga. Hoću. Vidi ovako. Vidi, ajde. Ajde, da mi boji. Vidi ovako. Znači, ti uvedem u krug. Može. Vidi, dođe mi ispod ruke. Vidimo ruku nisko. Naprijed pozdrav. Tako. I samo ovo staviš ovde i malo nisko. Ništa više. Šta bi išlo pred ovom zaboliti? Kako god, ajde ovo. Budete pa. Ajde, beži ispod. Uzi dobar. Staviš ovo. Pa sad radim bez veze ne pomogu, ali sam baci tamo što štapo. Štapo, znaš, malo je sažno. Potera, sad krenim gore, da me gurniš. Kako ga basa, da je Samo bilo kad uradim. Tako dokument. Pa ovo je više za grevanje. Mogu ja da držim šta? Ne, mi straš, može, može,
I okej, dosta zagrevanje i svega toga. Sad odgrevanje, imamo času. Uradiš mali pekak, dođeš do ovde, uđeš mali nikio, ubaciš štap ispod i pustiš do kraja. Budite oprezni, pošto ovde postoji u stvari jolkioka. Malo je neprijatno, pošto je pritisak štapa tu i pritisak štapa tu. Samo spustiš ruku, da ona ne može da se izvuče. Ovako staviš oči, pa dobro. Pa pogledaj ruku izvuče. To je to. Da ne bi tu radila. Znači, jedan krug. Mali nikio. Ubaciš štapa tu. Dobro. Koru spustiš ti. Budite vešti. A to što je jokio? Napraviti polugu štapu. Da. I to je. Zapinje. Koliko možeš? Vidi, ovako. Vidi, ovako. Uđeš malu polugu, ovako. Ubaciš ispod i okreneš ga. I polezi, koliko ga ti robi? Pa dobro, nesi se kreći. To mi prošlo, ne te malo nervio. A da svoje da pođu okolo. Da mene reka ovo ti je prikazano. Evo ovaj čudo vidite. Znači, jer ovaj ti kad imaš prema onih uslova to je što znači da možeš pustiš. Ja sam ću pasti više. Kako možemo da rekao? Neki je znači dođi ovdje. Pa materijalni da li? Daj se da slušaj, sve. Dobro, sada ali ovo generalno šta
Nije ono, da se Eto, to ti je odnos. Eto, na ovo ti... Počeli smo kod vade, samo ovo se pričati. Ova deca počeli, koja je pao. I ispusti ruku. Stop, ne pogledam. Da li si jasno? Okej, super. Daj mi. Okej, čao. Lakše da. Dva načina. Znači, u stvari ovo više liša rijetno autoritet kako. Ako je Gyakokami, promeniš ruke. Ovo što smo radili prošli put, tako. Ako upati Aihami, znači, ako smo Aihami, onda okreneš se i nema promene ruku. Vidite razliku? Znači, još jedno bilo kako ti ruke. Kad je Gyakokami, odavde promenim ruke. A kad je Aihami, onda nema potrebe da vidiš ruke. Ajmo, izvolite. Recimo ti poradi, ako ništa. Molto basta. Prendi spatri, ajde. Ajde, trka. Come le dam non mogu fare. Važno. Ako je sve loše, to ne ide. Da. Kao što pravi, jesu. Da, to odlično, bravo. Ovo radimo da se jednu ponekad. Znači, jako je, nije rekao nikad svađu s vama. Neko. Pa nije, nego daš, izađemo sa štapušnim mačem do Ivađe, da ne možeš radiš ovom. Ima Jura, ali radi vodom. Ili program. Možeš ima da to. I kajten, a kajten što? Evo, što ovaj raspoložen, znači. Da, lično se zapravo. Da. Iako sam mi trebaš. Nisu se uživati. Izlazim iz kuće i debeli došao i kaže hlada mi da kupim ovdje nešto, vidim prete padne za čram. Sad dođem ovdje i zovem me, da te nema da ostavim do čovjeka prošlo. Pa drvi, gledajte, svaki jedan koji 10 godina reaguje. Znači da se ne da čako je išlo. Znači, eto. A ja pobili pa što Dva puta, znači cijelu tvorbicu, ne ništa kod sebe. Još sam više dela, ne volim kod sebe. Pa ne, mislim, ako sam dobio kakvi su pare, znači, ovdje će ti ono, ali poruku već. Da sam kažeš donese, rekao neću. Ajde sad, autobus. A to što je tako nervio, tako svoje stvari ne vraća, nikad da znaš široko pogled. Pa ne razmišljam. Možete ti došli da više još? Jes? Aha. Ovo. Ti mi radiš. Ne, napadaš ti bacaš. Ti daš tam da te upati. Daš da te upati. Odiš ima i neko nagled. Ja vam neći ne, pravo, kajte. A mi gledaš, da? Kao šifran. Kao šifran. I baciš, promeniš ruku. Ne, vrati se. I sad promeniš ruku. Okretiš. Daj mi vama, sljedeći čas, ajde lepo se svirati. Daj mi, dođi se.
Ako su ruke odvojene, moje i njegove, ako postoji distanca, onda može se uradi ovako, kao ovaj periotetori, odnosno u ovom slučaju nije koliko kore virili konec. Ako ćeš kao Šiho Nagi, staviš ruku ispod njegove ruke i okreneš ga kao za Šiho Nagi, rame ispod ramena i baciš. Onda je Šiho Nagi. Kako vam je? Ista priča. Stavim rame ispod ramena, evo ga Šiho Nagi, samo što nisam uhvatio tu. Prihvatim ruku, okrenem ruke, pa do kraja. Ajde, sam ustajete, ja dižem, ajde. Ajde. Babo jedan. Nije ura nemačko pobogu. Ajde, Fritz. Ajde, Fritz, kaza. Kao što radi li boj? Ideš u ovom slučaju. Kako to je upatio? Korak, okreni se, postavi, baci ga tako, bravo. Baci ga baš Da, odlično, pa nego ti ga malo boli noga, vidiš one koji ti povređeni. On je pao su rolera pre 20 godina. Vocio rolera s Dunaj. Kako se radi, sam pala, kako se nizala do 5 metara. Ugodala se onako na Ja radim, ti si radila. Svi dobro. Tako će biti živi. Ajde, hop, ovak. Može još, što da radiš. Povaj da vreći, još, frati, ajde. Dobre. Da? Da. Baci ga, ti slovo gledamo, koga šiša. Kao se zakače ko pao. Ovaj slađe što se zove. Naši ste meni. Stvarno čovjek. Tako je. Gdje stane? Koji se pošudet? Tako je. Pa treba da radi. I ne vidiš, pa lete, ne bilo nagrada. Ne bilo naš kućak. Budemo otvoriti pojeti. Se ne vidio neki kurac, ima duši sve. To. Ako nećeš, dobro prenosiš. Meni ruke bravo. Ne, daj se tako. Zveru. Tako je. Klogoni se ga daš. Šta? Ne maniri. Ali ove daš poštovanje. Zato što je to kultura Japana. Ovo je japanska veština. Tako je. Vidiš, ja kad dajem ono ko ima niži pojas od mene, isto tako dam. Kao kad se pokloniš u početku kad radiš zemlju, tako i kad daješ. Sve što se
Veznik da prođeš za nju kad mi sensei daje diplomu, ne uzimaš ovako po pare na pijaci s jednom ovako što se da. I on se ovako pokloni da ti daje diplomu i ti se pokloni. Znala polaganje ti prvo. Ideš tako i razvučeš, ideš pogleda. Samo to je to. Ne uzimaš pare na I to se pravi na taj komentar. stav na kraju. Aha. Stav mora imati, ne može ovako. Ti ćeš trebati što je bolje. Ovako. Razumete, ne bi povukla, baciš dinka, sad i onda imate povučka. Znači nije... Hvala! Dođe što? Tako mene? Radi se prošli put onako da sada ništa tako mene. Znači, nije da način. A ovo je, znači gaka. Postoji na jednu stranu da batiš, postoji na gaka pravi da povučeš štapu na drugu stranu, sad ovdje. Da te ne bi upilo na ovu gurije s ovom stranu. Malo gurije. Ajkavi. To pravo je trk. Isto važi može tu. Na ajkavi. Tako je. Isto važi može promeniš stranu. Ona bira kako ću da napadne. Znači ja ne mogu da biram. Ja držim štav, ja ne mogu da napadne ajkavi ili gaka. Ne znam kako ću napadne. Ne ovo. Nego u trenutku njeno hvata. Može malo ranije. Stoji naravno u pusti. Kraja. Izvolite. Gdje je grupa? Ok. Tu grupu. Grupu tebe. Može ležati. Gdje je grupa izvolite? Pa gdje je grupa? Mislim da se mnogo za jedno. Jedno, mnogo. A šta će spada samo... Pa bolje ovako nego ovako. Nego koliko, da gođe neko ovdje. Ajde što? A nemaš dinko samo i dva. Ajde što? Ajde, skip. Prihvatiš skip ovo. Yes. Не получилось. Čekaj, ono, ovo je bravo. Kako je dobro pokrida ovo. Šta se govorio? To je na... jako samo i kad dođeš sa... Kad dođeš da baciš, jako samo. Kad dođeš da baciš, to je samo da ga dođeš da se ne bude To su sajtu, ne znam. Nego čega se nakon par mjeseci? To je baš do pola negdje što se koji. Ajde, napravit ću za sljedeći mjesec ili pet. Možeš ti? Ovo je doći. Sve da. Pa pravilo. Ajde. Ko te sekirao? Škola? Ne. To je to, znači sam zove, sad me gurneš. Tako je. Grupa, koliko ljudi, da.
prvo da ti upate, ali nemoj da ti upate ovako. Daj da ti upate gore, a ovo je na to. Ideš čudam, svaki jedan, ajde. Čovjek, kasniš. A on kad legne, on je legao. Pa dobro je reći, tako je. Grozan čovjek. Ima 300 kilo. Samo na ovo. 300 kilo ima, znaš, prašu. Samo toga. Laži da ima 120. Ajde, Tebe izvuče, mogu biti. A, da ove gluposti spadaju u problem za polaganje. Za... Prvi. Znači, dole je Ovo je druga, da? Da, to... Pa, uvodiš i gledaš drugi rad. Da viš da pogledati. Nećeš kod sebi i napadeš kod a ne da kod da veslaš, kod vrati se onako. S one strane. Vrati se kako si bio. Tu ideš korak napred i baciš u dole, a ne da veslaš ovako. Ajde, dole. Dole sam, vidite tamo zajedno. donesiš tako. Ma jo, danas se jedno mjeseci. Tako je, već kako vole znam. Znaš ti kako se danas Šta si radila? To je ono ovaj gap na iPhone i s ove strane. Aha, izgleda se vlaze. Da? A ja ću što sam ove. Ćao mi. Kaže, koji neki pored. To je. Koji? Vidi! Okej, hvala. Dajte mi štap. Alekse, djeci, ne slušaj. A nećemo raditi, ali da znate, postoji odavde kad on hvata štap, uradiš što? Ojojoj. Neću raditi. To je, da, to je sektor sese. Jako dobro. U principu znači odavde kreneš u krug, ali jako liči da ovo. Što smo radili sve? Sluku. Stani sa štapom. U suštini fore, što štap dođeš gore i uradiš pod nogama i od ovog bukvalo mora da padne onaj pad, vidiš kontra, pa padaš po licu. To sam pričao za taj pad, 100 puta. Ajmo, Alekse. Taj pad je Jokota Sese došao iz Tokija, tamo neki po 80-ih, i čovjek ode skroz pravo, padne kao kontra u kebi. Znači, kad se prvo slobio, on se vrati u Japon i mi sedimo i kao jednostavno jer nikad je pokazao u životu u nekoj godinu. I pravi 20 godina u Milano kad je kupio ovaj špak 90. Embukai i Kišomaru priča na mikrofon kao nešto i njega pogleda ovako kao uke. Izlazi on uradi s mikrofonom ovako. I on uradi. I ako vidiš da. A traži, slađe me gleda, kaže, hoće to. Znači, ideje, to je kao i ovo, nećemo raditi, ali čisto znati, kreneš nazad i on padne tamo. Aha. To je izvorno to. Znači, kreneš ka njemu do kraja. Sad, pošto ovo ne znamo, radit ćemo samo... Može? Koga su više česta. Super, ajmo. Pokidaj, naravno. Pauzi, kao... Kišomaru ruke. Ajde, ne znam. Ajde, znači, samo ruke za glavu. Ajde, ovo jako netko radi. Ovo je kao uživo kjer je otočnje, ali ono prvo je pokidaj. Ninko polako. Udara po nogama.
Da, shvatim da moram. Znam se vidim baš. Ali baš ovo. Da! Ne to. A ti pomaži to je ona ti bolje Čekaj, to s druge strane, jel? Moraš krug, da. Tako je. Čekaj, ti više ovdje? okrug. A suštinski kreneš pre nego što te on uhvati, jer je... Ako to budi gotovo. Kada je Legolas, tako Legolas, znači si recimo Goranče, spavamo se pa se razvonio. Ne tako virali, ti kaže A ovdje sam zvezda. I pa ti vidi poslije šta ćeš, onda Što je on radi, da znaš. možda budeš Patrik Zvezda. Ajde, dobro. Ajde, malo sam padu nazad. Padu nazad, op, padu nazad. Koga padiš nazad? Svi bili? Nisu. Aha, dobro, spremno. Da, da. Aha, To bi bilo... to, a? Može. Vreme su došli. Wow. Nisi mu. U petak radimo baš. Radimo... Tako ću da vidim. Uvučemo meni da on baš Slušaj, to je čak lako da gore da uzi, a Luki isprati na pravi način. A nema što gore raditi dobro. Ne može. Ne Njemu može daš... da te povuče. Mora onda ti da, ma mora onda te zakon Možda poleto te i... I lako kažeš, stop si, glumam kažeš ti shvatio. Pa ne, ali nije ni pravo. Nećeš onda pasti kad te nije oskrenuo. Da se mora prvo pravo vreme. Ja pa, kako kaže da si čisto. A kako, tamo nije tamo. Oni sve vreme reći ljudi. Što nemaju... A Kinezi su kukravačtori, oni imaju fure. A onda došao zmaj koji daje planine, jer će se centrala. Nuklearni zmaj koji daje, pa rekao. Ajde ti pogodiš. Što da piškalo koliko ću se da postoji, ali dobro. Nije meni ali izrne koje je bilo sve. I zrakova. Okolo parkovanje. Da vidite Ivno Krasno, ono što je jako lepo. Evo, što hoću. Mi smo radili i ovaj koliko ruke je preko. Znači, ne ideš kao ski, nego ideš povedeš ga i produžiš ga, što je zapravo ovo. Samo sa šta? Znači, kreneš u krug. Naravno, potpuno isto, aj kako jako kada ništa ne menja. Kao ke njemu. No, jako ovo je krug. Ajde. Isto kao da je par. A? A ja se ne budu otišu kure da je. Brate, čiju. Samo je vidio koje I niko ne može da probaš. Teško je osnovne, nema način. Evo šta je. Ne, ne. Kako hoćeš? Može naziv, može kako. Čekaj, nešto je... A može? Trviću! Nećeš ničo. A, dobro, tako je. A, krug! Odozgo. Ideš preko. Čekaj, što je... Ajde. A šta pomoći želi? Šta pomoći želi? A koji su krug? Ne koji šan? Vidi. Kao da si uradio... Pa kao da si uradio... To. Što to? Onaj prvi bio skikao kao uvijek i venagio, tako je kao pobio.
Krug. Ne glađu. Čekaj, idem tehnički. Tekam, sjedi tekam. Sjedi tekam. A ovo to koji šikone? Gore. Možda nam poučiš slavu. To se šta? Ne, ovo dobro. S druge strane, Može s tako. druge strane. Okej, Korak. okej. Zamisli da je ruka. A? Da. Tako, ovo je bilo. Radiš? To su stvari, to je ovako znaš, ne znaš. Znaš, bilo ti nevjerojatno kako sve udari. Sačekaj, sam da ti nešto opet. Kao sekund. Neka nešto, neka to kuće zna jebote, i miši. Jedine posudili čovjek, neka miši. Oni se konekciju tri put udarili. Znači, vidiš... Ja to ne znam. Već godine, znaš, da učeš stvari, možda još 30 kada veće godine. A te škola doma? I naprijed ne vidim. To se ja ne vidim, da je učio u školi medicine. Vanjski savez i jebi ga i koji su bili granice, kako su koji došli. Tu sam bio neki sajt, kako su bili granice. Šta njemu znači? Šta njemu znači? Da što njemu znači po ovoj vijemici, koji nije bio. Drugu nogu napred, podiviš i sad sačekaj i sve ono. Nataša. Ako Marko, a na kako svijetu se to ne radi. Veslaš? Kole. Nema dizanja. Sve dole. Ajde. A ne, znači moraš spustiti štavi da bude ispod ruk težišta, a ne ovako. Znači ovdje, viš kako se spusti? Kako? Ja ću još jedno. Kole. Pande se! Niko. Нет, если я хуя, Ajde. Смотри, что Да, наверное, же Ajmo, kolega.
Okej, hvala. Nastavit ćemo. Petak. A mač.